Kaži Maki sad. Da ti kažem kako daje mito, profesor. Evo daješ? Daje mito, bre, da uzme, bre. Pogledaj. Zato sam završio fakultet. Daje mito, profesor, pogledaj. Evo, u ruku mu stavljam. Pogledaj. Jeli, Maki, a što ti kure toliko malo? Pa kure... Na visini mi se smanjuje. Ajde. Jeli, a na mito ti se povećava? Ajde, bre, daje mito. Ajde pa gotovo, ajde, daj. Evo dao sam mu mito. A okreni se lepo, kontra se okreni. Okreni dupe nama, dupe okreni nama. Daj mu pare u ruku. Pa ne može tako, kontra se okreni. Ajde, sad Se padnu da igram moje merno. Okreni se kontra, bre. Skinut ćemo ruku, bre. Maki, okreni se kontra. Kontra se okreni, idiote. Ajde, bre, snima. Kontra se okreni, ajde. Eto, ajde. Samo znaš da će vas završiti na YouTube. Samo lagano. Odmah, brate, to staviš, majde. Uzmi neke pare. Evo, daje mito, profesor. Pogledaj. Daje mito. Dobro, daj.